Ono što vredi, to su baš ovi proizvodi domaći, organski čisti, zdravi i što se kaže, ja sam uvek govorio od ovog naši ljudi žive preko 100 godina. Znači to su specijaliteti, proizvodi koji se koriste, to je domaći sir, domaće mleko, kako ovče, tako i kravlje i pravi se, topi se na visokoj temperaturi, pravi se i konzumira se. Mi u Svrljigu to drugačije kažemo, možda to nije prikladno, ali jeste, to je visokokalorični proizvod. Ja ga kažem drugačije, svrljiška vijagra. Ne zbog drugog, nego to je istina, zato što je stvarno visokokaloričan, zato što je punomasno mleko i na konto toga nemamo mi poboljšanje nešto u broju rođenja, ali verujte mi, to je ono što je nama potrebno. Zdrava hrana, zdrava sredina, sve na jednom mestu u Svrljigu, 5., 6., 7. avgust, Belmužijada, sabor gajdaša, imamo sajam nameštaja, izbor najlepše pastirice, najlepša pita, najbolja pita. Sve su to stvari koje za 3 dana prikazujemo, a osim toga mora se obiđe i Prekonaška pećina, manastir u Svrljigu, naš prelepi bazen, možda se ode do Stare planine, to je naš biser, jer preko Svrljiga je najbliži put do Stare planine, tako da ja još jednom bih volio i pozvao sve građane na teritoriji Republike Srbije da dođu u Svrljig 5., 6., 7. avgusta. Svrljig je tada centar sveta, centar događanja. Na prvom mestu su ljudi koji imaju veliko srce i žele svakog čoveka da ugoste. Tada u Svrljig dođe 4 do 5 puta više ljudi nego što Svrljig ima stanovnika. Svaka prodavnica, svaki butik, svaki restoran, svaki kafić, svaki dole štand na Belmužijadi za tih 3 dana prihoduje. Neki naši istraživanja su bila minimum jedna prosečna mesečna plata se zaradi, ali na republičkom nivou mesečna plata se zaradi za ta 3 dana. Tako da je sigurno veliki benefit, naravno samo ime Belmužijade i Svrljig stavilo na geografsku kartu, da kažemo, Srbije, po dobroj hrani, po dobrim ljudima. Iskoristili smo taj brend i u turističke svrhe, tako da i Centar za turizam, kulturu i sport je maksimalno iskoristio brend Belmužijade da bi promovisao i selo Niševac, i stari grad Svrljig, i sve pećine i sve ono što Svrljig ima da ponudi. Dobar belmuž se pravi od kravljeg sira, mladog, dvodnevnog. Na laganoj vatri topimo taj sir i uz stalno mešanje. Kada sir postane kao mleko, dodajemo prano brašno, to je znači neka količina 10% na količinu sira. Kada se ovako zgusne, znači da je belmuž gotov. Eto, imali smo, da kažemo, bukvalno i problema ranijih godina da ne možemo da obezbedimo dovoljne količine sira iz Svrljiga da bi se samo ta 3 dana na Belmužijadi zadovoljilo to, da kažemo, tržište posetioci. Tako da, sigurno da je uticalo u jednom delu na povećanju proizvodnje i sira, ali i ostalih proizvoda, jer jeste da je to, da kažemo, primarno da se na Belmužijadi proba belmuž, sir, ali tu je i svrljiško jagnje, tu je i rakija, tu su svi oni proizvodi, med, Svrljig je poznati po medu, tako da to je bila samo jedna inicijalna kapisla, belmuž i Belmužijada, a ona je sa sobom uvukla sve ostale proizvode koji se proizvode u Svrljigu, između ostalog i lekovito bilje, čajevi.